Dobroveče. Suđenje dvojici lidera Demokratskog fronta Andriji Mandiću, Milanu Kneževiću, vozaču Andrije Mandića, Mihajlu Čađenoviću, devet srpskih državljana i dvojici ruskih državljana odgođeno je za 6. septembar. Advokati i odbrane su tražili da se izuzme učešće specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića, jer je on objavio komunikaciju advokata Gorana Rodića sa klijentima i optuženima u procesu državni udar. O ovoj temi večeras razgovaramo sa advokatom iz Novog Sada, Mirojem Jovanovićem, i braniocem Andrije Mandića i Mihajla Čađenovića, gospodinom Mirojem Jovanovićem. Gospodine Miroje, hvala vam što ste našli vremena za ovaj intervju. Hvala vam na pozivu. Gospodine Jovanoviću, kako rekoh, specijalni državni tužilac Milivoje Katnić očito izašao iz svojih pravnih, da kažem, i ustavnih okvira objavljivanjem povjerljive komunikacije Gorana Rodića sa klijentima, sa kolegama, sa advokatima u procesu državni udar. I imali ste svako pravo da pomislite da ste ugroženi, da ste nadzirani, da vam je komunikacija nadzirana i ostalo. Šta mislite, zbog čega je Milivoje Katnić to baš sada uradio, prije početka suđenja, ako ste vi već 11. jula apelovali u jednom izvještaju koji ste poslali različitim konzularnim predstavništvima i ambasadama da su vam ugrožena prava i da sumnjate da ste prisluškivani, praćeni i nadzirani od strane, vjerovatno, Agencije za nacionalnu bezbjednost? Dakle, evo da pojasnite. Specijalni državni tužilac, odnosno glavni specijalni državni tužilac Crne Gore Milivoje Katnić je iz svojih ustavnih i zakonskih ovlašćenja izašao već tamo negde 16. oktobra 2016. godine, kada je u izbornom danu obavestio javnost o tome da se sprema, kako je rekao, veliko zlo, bez jednog dokaza, gde su sirene po Podgorici išle, vozile keramičare, penzionere, kuvarice, vozače hitne pomoći i tako dalje, predstavljajući kao nekakve teroriste. Dakle, on tada direktno kao nosilac organa javnog gonjenja, javne optužbe, se uključuje u izborni proces bez jednog dokaza, na časnu reč, i u normalnim sistemima on bi naprosto voljom i odlukom svog nadređenog tužioca, on bi bio lišen slobode zbog niza teških, dakle, to je povreda svih mogućih ustavnih prava vezanih za pravo glasanja, vezanih za zloupotrebu službenog položaja itd. Zato što ukoliko je tačno to što kaže, on akciju treba sprovesti do kraja, da sačeka da se završi izborni dan, nigde se tu ne žuri, mislim, ako je takva situacija i dokazi tako jaki, onda se, naravno, ako je sve to tako, još prati, pa se traži ko još, valjda svaki tužilac želi da uhapsi i te nepoznate ninđe koji se, kako se predstavljaju, ti nepoznati koji su trebali da upadaju sa oružjem i tako dalje. On to ne radi, on toga dana saopštava, kasnije postaje medijska zvezda, čovjek vrlo oskudnog obrazovanja, nikakve pravničke reputacije. Dakle, on se tad upliće i izlazi van svojih ustavnih nadležnosti. A 11.7. je diplomatskim predstavništvima Amnesty International u OEBS-ovoj misiji u Crnoj Gori, misiji Europske unije u Crnoj Gori, ambasadama Sjedinjenih Država, Ruske federacije, Kine, odnosno svim članicama Saveta bezbednosti i zainteresovanim državama, Austrije, zato što je Saša Sinđelić svetosaradnik rođen u Austriji, Nemačke, zato što je Interpol Wiesbaden, odnosno nemačka kriminalistička policija, obavestila o nekim činjenicama koje je tužilaštvo ovde krilo. Hrvatska, zato što je ubio hrvatskog državljanina. Republike Srbije, zato što se ambasada i konzulat u Crnoj Gori Republike Srbije ponašaju kao kućice za pse Mila Đukanovića, dakle, potpuno nevjerovatno. Popričat ćemo i o tome. Da, dakle, on je davno izašao iz nadležnosti i mi smo skrenuli pažnju 11.7., dobro ste to uočili, diplomatama, šta se dešava. Vi ste izvijestili... Ja sam izvijestio diplomatska predstavništva. O različitim kršenjima vaših prava. O svemu što... Da, to je opširan izveštaj o brutalnim zloupotrebama prava optuženih nas branilaca, šta nam se sprema, šta nam se događa. I ja sam mislio da će to biti sasvim dovoljno da se prekine sa nadziranjem komunikacija, sa praćenjima, sa uhođenjima.
Samo ja se izvinjavam. Sa tim pijačnim pretnjama. Ja se izvinjavam, samo sekund. Dakle, vi ste već i tada bili praćeni na neki način i nadzirani. Jeste, i moja malenkost, i moj branjenik Andrija Mandić, i većina advokata branilačkog tima. Da bi čovek juče ustao, znači specijalni državni tužilac juče ustaje u sudnici i tvrdi da je to neka komunikacija s WhatsAppa. Dakle, ja nemam WhatsApp aplikaciju. Pominjem se u transkriptima, vrlo precizno. Andrija Mandić se pominje iz snimljenog razgovora, koji nije ceo prezentovan javnosti, pošto se gospodin Mandić prisetio kad je Delić toga pričao, pa je znao šta je sve pričao na javnom mestu, mislim da je u pitanju neki ugostiteljski objekat. Dakle, objavljeni su transkripti. Momentom objave na sajtu specijalnog državnog tužilaštva, po principu plašenja u igri klikera iz drugog razreda osnovne škole, tužilac je mislio da će odbrana nešto da bude kooperativna, da ćuti. Međutim, naravno, momentalno je zatraženo, mislim, odmah nakon toga je zatraženo vrlo detaljno izuzeće prema vrhovnom tužiocu Ivici Stankoviću. Ivica Stanković je odlučio da se ne meša u svoj posao. Kako to komentarišete? Donio je odluku. Recimo, imamo slučaj evo jedna stvar koju će građani... da je optuženi prisluškivan, da je to objavljeno u medijima, da je to dostavljeno specijalnom državnom tužilacu. Dakle, tužilac ima svu pomoć tajne, javne službe, policije, pa izgleda državnih organa. Sada je post... Pošto da li je to normalno ili to normalno? To su ono što smo rekli u prvom pismu diplomatskim predstavništvima, drastična kršenja svih mogućih prava u postupku. Ali da ne budem sad, evo sad će neko reći, došao je advokat da priča, da politizira, da vodi, da bistri neku veliku, visoku geostrateške igre i tako dalje. Tužilac ni u jednoj državi ne sme da prisluškuje i da komentariše, ne sme da zna šta mi Branović između sebe pričamo. Evo, na primjer, ovo se snima. Ja sam možda specijalnom tužiocu, o njemu sam govorio najgore moguće stvari kolegama drugim branijucima. O njegovom neznanju, o njegovom ponašanju, o njegovim psihofizičkim osobinama i tako dalje. To je moja privatna stvar. Javno mogu da kažem, a on ne može da se uvredi, jednu činjenicu da je sa dosta godina položio pravosudni ispit, došavši iz obaveštene službe. Dakle, kad se bira tužilac specijalne neke države, on ne može da bude kao sadašnja specijalna tužiteljka Makedonije, dovedena iz osnovnog tužilaštva u Đevđeli iz 15.000 stanovnika, da nakon toga ne može da snimi ovakvu emisiju, da je izašao integralni snimak emisije specijalne tužiteljke Makedonije, koja ne može da pročita optužnicu. Polupismena žena, vi imate polupismenog čoveka iz vojne obaveštajne službe, koja je naravno imala neverovatno sramnu ulogu u procesima protiv srpskih građana pred Haškim tribunalom. Znači, kontraobaveštajna služba vojna svojevremeno, odnosno jedan njen deo, je imao nenormalno sramnu ulogu u podmetanju lažnih dokaza na teret srpskih državljana. I to je demontirano u nekim postupcima pred Hagom. E sad, iz takve strukture dolazi čovek s 37 godina. Ja imam 37 godina, položio sam, dakle, sad je 2017, ja sam 2006. položio pravosudni. Pre punih 11 godina. A on je došao sa 37 da ga polaže pred tada i postaje nešto brzometno sudija vojnog suda, do tome ćemo kasnije, i on sad meni, bistri pravne nauke, prijatelju, nisi autoritet, ne meni, nikome u Crnoj Gori. Nikome. I bar da si se zadržao na tome da si politički podoban, pa si tu, nego tvrdiš da je normalno da znaš šta ti ja mislim privatno. Profesionalno ti mislim najgore. To si dobio u podnesku na 140 strana. I on je, pazite sad, nivo pravničke neobrazovanosti. Oni se hvale u medijima da su optužnicu napisali na 128 strana. Optužnica na 128 strana pred specijalnim sudom tužilaštva nije bog zna šta. To nije neka cifra. I meni onako to bili neki prvomajski praznici, već sam zaboravio šta je bilo, i dobio obećanje od mene kao branioca da će dobiti podnesak na bar 100 strana i za 10 dana dobiju 140 strana. Levom rukom, otkucanog, onako na brzinu, čisto da se ne bi hvalio ono, mislim, čime, kao hvali se novinarima specijalni tužilac, u obimnoj optužnici na 120 i nešto strana. Dakle, ovo više zanatski, pravnički, ovo se ne radi tako. On ne zna da montira stvar.
Ima jedan problem. Kad neko ne zna da montira, on primenjuje ove metode, pretnje, ucene, praćenja, ofiranja i tako dalje. A eto, možda da je bio, eto, ako je već toliko, što ne objavi moju prepisku s kolegom Rodićem, gde ja iznosim ove detalje o njegovoj stručnosti i nestručnosti. Što to ne objavi? Dakle, ljudi stalno pričaju o tome. Evo sad ću reći jednu stvar koja na prvi pogled nije povezana. Saša Janković, bivši zaštitnik građana u Srbiji, koji je, Bog zna kako, kontrolisao bezbednosne službe, bio vrlo agilan. Čovjek nije položio pravosudni ispit. Saša Janković, dugogodišnji zaštitnik prava, zaštitnik građana u Srbiji, ombudsman, nije položio pravosudni ispit. To je taj nivo skandala da kao da ja odlučim da umesto vašeg kolege kamermana snimam ovu emisiju, ja znam da snimam samo mobilnim telefonom. Dakle, to je taj nivo skandala. I da se ja prijavim, i to čak da konkurišem za nagrade. Zašto je bitan taj neznalica, isto kao Katnić, vidite, isto se zove Saša, kao Sinđelić i Janković. Zašto je bitan Saša Janković u celoj priči? U silnim kontrolama MUP-a nije uočio da je 2013. godine neko osuđeno u Benguncu sa Interpolove poternice izdao pasoš. O svemu nas je obaveštavao. Uslovi, što treba, pritvorima, neke povrede, ove povrede, one povrede, tako dalje. Ja sad moram da pitam Sašu Jankovića koliko je na slobodi ljudi koji su na crvenim, tajnim... Pazite, Saša Sinđelić je na tajnoj poternici. Nivo zločina koji je uradio je takav da se ne alarmiraju mediji da bi mu se lakše ušao u trag. Njega nema na internet stranici. On je na poternici koja se ne objavljuje s razloga da je on toliko opasan. Dakle, kako niko ne ustanovi da mu se izdaje pasoš? Zato što taj ko je to kontrolisao, da bi se pravio da kontroliše nešto, pošto je nestručan, onda kontroliše fontove na tablama, gde treba latinica, gde treba ćirilica i tako da, naravno štetu ove ćirilice. Dakle, to su ti znalci. I onda struka uplašena ovim što je Katnić uradio, često, ponekad neko se i uplaši, ne želi da govori o tome. On je ovo uradio zašto je neznalica. Znalac ovo ne radi. Ivica Stanković ga nije izuzeo zato što ga se možda plaši ili ne želi da se meša više. Misli da je iscrpeo svoje mešanje u taj predmet mešanja. Zakonsko obavezno, on mu je šef. On mu je šef. Gospodine Jovanović, znam da ste veoma agilni u ovom slučaju. Nisam, izvinjam se da vas prekidam. U saradnji sa drugim kolegama. Svaki predmet se ovako radi. Da, dobro. Svaki predmet mora ovako da se radi. Ja se izvinjavam, onda je to dio vaše... Ne, ja, nego mi tako položamo zakletvu. Uobičajene prakse. Najnormalnije, najobičajeno, gužva, sudnica, mrki pogledi, dobacivanja, novinari, to je normalna situacija. Da. Ovde, jednak, izvinjam se što sam vas prekinuo. Prevarila se predsjednika sa Vrhovnog suda Vesna Medenica što je najavila taj prenos, sad vidio da im prenos taj ne odgovara. Mislite da je napravila grešku? Pa greško je mislila da ćemo se mi, branioci, a ja imam čast da branim, moram tako da kažem, sa iskusnim vukovima, sa podgoričkog asfalta, sa beogradskog asfalta, koje imaju utakmice u nogama, nivoa Barcelona, Real Madrid u pravničkom smislu. I to ne predmete lokalna koškanja i tuče ispred kafane. Meni je čast biti. I ako postoji agilnost, ona je podstaknuta znanjem, iskustvom kolega s kojima imam čast da branim. Sada im ne nabravim imena, to je i Dražen Medović, i Nikola Bulatović, i tako dalje, kolega Goran Petronijević, koji je legenda, u punom smislu te reči. I mnoge, naravno sad, što kaže da... Dakle, ne da se nismo uplašili, reagovali smo kako smo reagovali na tuđe neznanje, a posebno na pretnju. Čovjek nam je pretio disciplinskim progonom, krivičnim progonom i rekao, evo, još uvek vas nismo prijavili. Ja sam ga pozvao da me prijavi. Ali kad se završi suđenje... Ja sam ga pozvao da me odmah prijavi. Pozvao sam ga da me odmah, jer sam ja advokatsku komoru, moju matičnu, momentalno obavestio da se moje ime pominje u transkriptima koji su objavljeni na sajtu državnog organa u Crnoj Gori. Ja sam obavestio moju komoru. Crnogorska komora je promptno reagovala. Je li tako? Crnogorska komora je momentalno osudila, Crnogorska advokatska komora je istog dana osudila to. I to je kraj priče za struku. Komora kad stane iza kolega, tužilac može samo da priča bajke o nekom disciplinskom odgovoru. Jedini koji je odgovoran u ovom slučaju je on koji je objavio naše privatne prepiske. Šta sad očekujete od Ivice Stankovića? Pa interesantna stvar, na prvi zahtev za izuzeće koji smo podneli jer je objavio našu korespondenciju, advokatsku,
Pritom u toj korespondenciji nema ništa sporno. Ja stvarno mi je žao što nije objavio moju korespondenciju. Šta mu mislim privatno o njegovom znanju i o optužnici. Baš mi je žao što to nije objavio. Dakle, ali ja kao profesionalac neću da privatne stvari ovde vama... Specijalni državni tužilac je sjekao dijelove tih komunikacija, ubacivao ono što mu odgovara, kako bi izgledalo kao da se protiv njega vodi specijalni rat. Da, velika konspiracija. Inače, da vi vodite protiv njega specijalni rat. Da, jeste, da. Mi smo, advokati smo poznati po tim specijalnim ratovima. Mi branimo, mi zastupamo ljude. Moj zadatak je da oborimo optužnicu. Njegov zadatak je da je odbrani. Optužnicu ovakvu možda odbrani jedino kordon policije. Optužnicu oko nepismenu, gde se namerno Srbi, reč Srbi piše malim slovom, reč Rusi malim slovom, i tako dalje, i tako dalje. Gde se svedok saradnik na četiri različite načina zove u samoj optužnici. To ćemo kasnije možda i pročitati. To je stvarno smešno. Molim vas, pročitaj. Evo, to ćemo odmah pročitati. Evo, kad smo došli, ovaj... Evo, to nam je taj podnesak, to nam je taj pripremni, to je, ovo je uvodni podnesak gde analiziramo tu. Stvarno, ja sam odmah rekao da im treba lektor. Ko rektor? Kako se to zove? Lektor? Da im neko izlektoriše? Lektor, neko, lektor. Da. Ovaj, evo kako čovek zove. To ćemo. Recimo, najpismeniji tužilac u regionu, specijalni tužilac Milivoj Katnić, svog omiljenog svedoka, jedinog svedoka u stvari u postupku, Sašu Sinđelića, naziva ovako: svjedok, saradnik Sinđelić Saša, a crtica Aleksandar, najmanje 15 puta. Sinđelić Aleksandar, bez Saša, strana 110 optužnice. Okrivljeni Sinđelić Saša, najmanje 9 puta. Okrivljeni Sinđelić Saša Aleksandar, strana 14 optužnice. Mislim, ja ne znam šta ti čovjek misli, advokati, pored optužnice čitaju knjige, normalno. I kad čitaš knjige, stekneš naviku brzog i pažljivog čitanja, normalno, sasvim prirodno, i uočavaš te stvari. Dakle, 4 puta mu menja lično ime i prezime i svojstvo, on ga naziva i okrivljenim. Sad ja nisam vidio da ga je smestio među optuženike, nisam ga vidio među optuženike. Znači, svedoka svog, svedoka saradnika, on naziva okrivljenim. To je nepismeno. I to ne kažem ja, to kaže on, on to pisao, nisam mu ja pisao optužnicu. Ja sam zaista, moja prva izjava je bila nek nabave lektora. Ljudi, on ne može da prođe. Ja kao privatno lice, jer advokati su privatna branša, ja kao privatno lice mogu da napravim 200 slovnih grešaka. Mogu da zamuckujem, mogu da plačem, mogu da pevam u sudnici. Plaćeni državni službenik ne može. Zato prima platu. Dakle, mi jedino što ne smemo je da izvršimo falsifikovanje dokaza. Advokat ne može da falsifikuje dokument. To jedino ne smemo, time čim neko neče. Niti smemo da vršimo pritisak na nekoga da laže, da lažno svedoči, da krivotvori nešto i tako dalje. To ne smemo da činimo to. Da se privatno dogovaramo kako ćemo ovu nepismenu optužnicu da rušimo. Ova optužnica je bila predmet svih branilaca, znači ovi meni je sad žao, eto, možda smo pogrešili što to nismo radili na nekom, što nismo napravili javnu stranicu, optužnica sa 200 smajlija. Ismejte optužnicu. I da, trebali smo to javno da radimo. Stvarno, mislim... Rekli ste, molim vas da mi date to samo da snimim moj kamerman, ako mogu samo da pronađem ovaj dio gdje ste... Je li to ovaj dio ili neki drugi? Ne, ovo je već kasnije, ovo je... Vidite kako to lepo, i sad njemu to smeta, naravno, to je ovo, što smo to lepo pozrenelili, pocrvenelili, tako da se lakše čita, da im učinimo da i sudije i tužioci lakše pročitaju. Rekli ste... Dakle, za gledaoce, advokat može da radi šta hoće, da se dogovara kako hoće, da brani kako hoće, jedino ne sme da falsifikuje dokumentaciju i da nekog nagovara da lažno svedoči. Sašu Sinđelića mogu da zovem da je ubica ili pravosnažno osuđen. Ne prebacuje mu, osuđen je. Pravosnažno. Ne mogu da prećutim da je psihijatrijski slučaj, ja za to imam sudsko veštačenje, i to ne jedno, nego tri. Ako Saša gleda u nekom hotelu o trošku građana Crne Gore u emisiju, neka mi ne oprosti ovo, bolje bi bilo da je otišao da pošteno odleži 21 godinu robije, nego da, pozivajući i zaklonjući za srpski barjak, tako laže,
U ovom podnesku je opisane 10 okolnosti, minimum 10 okolnosti na koje je čovjek slagao u kameru u specijalnom tužilaštvu. Da, dakle, primijetila sam da se... Pazite, nema ovde šta da se milujemo rečima specijalni tužilac, njegova optužnica i moja malenkost. Krivični zakonik Crne Gore kao i Srbije pominje krivično delo davanje lažnog iskaza, ne neistinitog. Dakle, kad neko laže, to je lažan iskaz. Za svaku laž svedoka saradnika, mi imamo dokument da je slagao, koji nikad nije demantovan, koji to su takozvani prvoklasni izvori. Da, rekao mi je Dražen Medojević kada je bio ovdje, govoreći na ovu temu, da ste vi na više stotina stranica, značajno više stotina stranica nego što je obim, dakle, cijele optužnice, vi ste popisali sve procesne greške u samoj optužnici, u iskazu Saše Sinđilića, znači iskazima specijalnog državnog tužioca. Jeste. Mislim, pa... Tako da, toliko o tome, ali popričat ćemo svakako... Mi možemo da tvrdimo da se, recimo, mi možemo da za 3 godine tvrdimo da ova emisija, da se ne poznajemo i da ova emisija nije snimana. Međutim, ovo postaje zabeleženo, ostaje neki trag. O svemu što se izvrši, postoji neki trag. Za nas advokate je značajno kada je taj trag pisani trag. I kao što se specijalni tužilac kao državni organ poziva na čast, ja kao advokat imam pravo da se pozivam na Božju volju. Božja je volja bila da se srca neka tvrda nekih ljudi iz ovog sistema, iz sistema države Srbije, omekšaju, zaista Božja volja, i da ukažu, pribave i nabave jedan deo ovih dokumenta koji su neke stvari nokautirali. Dakle, pominjali ste ta dokumenta juče u medijima da imate na 120 ili 200 stranica, čini mi se, dokaze. Ne, ovo je možda su malo pogrešno shvatili. Juče sam govorio, kad se već objavljuju transkripti ko je šta radio, ko je s kim komunicirao, da posjedujemo dokumentaciju kako je, znači, prvoklasnu takođe dokumentaciju, kako je deo bezbjednostne strukture Srbije i bezbjednostne strukture Crne Gore montirao priču. Međutim, dakle, najavio sam, kao što smo i ovo najavljivali pa objavljivali u podnesima javno i tako dalje, najavio, ali imamo sad prioritet. To nam trenutno nije prioritet, jer suđenje u fakticitetu počinje tek u septembru. Nama je sad prioritet da razjasnimo ovo oko prisluškivanja Andrije Mandića, da razjasnimo ovo objavljivanja, komentarisanja, prisluškivanja advokatske komunikacije. Čovek juče rekao, ovo se sve snima, nijedan advokat, evo, vode se stroge evidencije. Pa da, znam da se vode stroge evidencije u tom sudu više, ma taj viši sud je falsifikovao ime Saše Sinđelića u davanju statusa svedoka saradnika njemu. Što kaže, koga više zanima, evo i dokumenta i ovde, dakle, viši sud u kom smo bili je falsifikovao njegovo lično ime u davanju statusa njemu. Mislim, meni je to žao. U višem sudu u Podgorici verujem da ima časnih ljudi i neke sam čak imao prilike da vidim i upoznam. Od tih časnih, jedan deo je preplašen, jedan deo ne želi da ugrozi svoj neki komfor, a jedan deo direktno ispostava izvršne vlasti. E, taj deo koji je ispostao izvršne vlasti... Zašto je viši sud falsifikovao ime Saše Sinđelića? Evo. Da li mislite da je to kako se... Ja se stvarno izvinjam. Njemu se status daje kao Aleksandru Sinđeliću. Kad se daje status, licu, izvinjam se, svedoku, bilo kome, uzima se lični dokument. Znate, ono, vaši gledalci, ode se u bilo koji državni organ i svako, naravno, kod nas traži ličnu kartu. Date ličnu kartu ili pasoš i onda iz tog pasoša i lične karte sud čita. Ovde piše, okrivljeni Aleksandar Sinđelić. E sad, ako je dao pasoš, a pretpostavljamo da jeste, pošto ima trag da jeste, u tom pasošu, koji izgleda ovako, stoji da se čovjek zove Saša Sinđelić. Zašto je viši sud uradio, odnosno predsjednik višeg suda, gospodin Boris Savić, to uradio, to je između njega i specijalnog tužioca. Ali, kad su dokumenta ugledala svetlost dana, zašto je bilo važno napraviti ovaj podnesek? Da ne bude posle, nije nam niko rekao. Mi smo ovo sve pre potvrđivanja optužnice dostavili sudu. I isprovociran mojim, ne mojim, kompletno branilaca, mene, valjda, ja sam negde tu targetiran, zato što sam došao sa strane,
pa im iritantno da neko dođe sa strane, a nosi autentično ime ovih prostora, pa su malo izgleda proverili ko šta kako, pa zaključili Kogović, Čegović i tako dalje. Da imate podgoričko porijeklo. Pa da, tu komansko, mislim. Ja sam prvi koji je rođen van ovih prostora. Dakle, mislim, i to im naravno, vidite, i to je opet neka Božja pravda. Samo da popričamo, gospodine. Jedan moment kada, pazite, Viši sud je prvi put od kad postoji objavio saopštenje protiv jednog advokata imenom i prezimenom, protiv mene. Pazite, opet pozdrav za Viši sud, pravo ljudi, nemojte da mi pravite reklamu, znači to je, mislim, stvarno bez veze. Drugo, to me ne plaši. Nešto sam nešto ubojito, hrabar i tako dalje, nego što to je zaista smešno. Oni drže Mihajla Čeđenovića 6 meseci u pritvoru da ne bi ponovio krivično delo, a ne obrazlažu kako će da ga ponovi. Jednu stvar zaista, ovo moram da kažem, da ponovim u stvari ako neko nije čuo. Pola policijskog tima koje je došlo da hapsi Mihajla Čeđenovića, bliskog saradnika gospodina Mandića, nije htjelo da uđe u kuću, u poštenu kuću Miljana Čađenovića, njegovog oca, sa obrazloženjem na licu mesta da u poštene kuće ne ulaze. Dakle, vrlo dobro znaju da su priveli poštenog čoveka, koji nikad nije nikom, što kažu, vode natrunio, drže ga 6 meseci i očekuju od mene branioca da ih milujem u žalbama. Smeta im, naravno, međunarodna praksa koja ukazuje da se takav čovek pušta momentalno. Smeta im dovođenje, njihova rešenja su kontradiktorna, naravno. Pa šta da očekamo neko ko falsifikuje ime svedoka saradnika? Naravno, drži čest, pusti ubicu da bude svedok saradnik, naravno će, mora nevinog da drži. To je ta logika. I onda, od ovog momenta juče i preključe, faktički, objavljuju se transkripti, dolazi do ovog čega dolazi, Crna Gora se pretvara u Spuški zatvor. Crna Gora se ovim pretvorila u Spuški. Znači, sad smo svi ovog momenta i kamerman, i vi, i saradnici, i ovi ljudi okolo što se tu nalaze, ovo je sad Spuški zatvor. I nismo mi advokati, ponavljam, nikakva sekta koja se plaši. Mi nismo nikakvi svetitelji. Najgrešniji od najgrešnijih. Što kaže Sveti Sava, sve poslednje Sava greje, to smo mi. A ja najgori, ali imam papir da ga montiram. Ne jedan, nego, evo, za specijalnog tužioca, recimo imamo 600 dokumenata koje nismo uspeli da pročitamo. Onako... Od koga ste ih sve dobili? Pa to je, kad je to pokuljalo, privatna lica, institucije, formalno, pravno dostavljala... Država Srbije. Razočarani DPS-ovci, mislim to. Država Crna Gora. Država Crna Gora. To nek vide sa svojim službenicima. Ja moram jednu stvar da vam kažem, onako, zaista mi, neću nikog da uvodim nepriliku, možda bi mogli prepoznaju. Država Crna Gora. Službenici Države Crne Gore. Razočarani DPS-ovci. Evo, on sad, ovo je nevjerovatno. Pazite, kad se otkrilo da je čovek osuđen ubica, znate, pilo je to vode. Dok Mirko Velimirović nije overio izjavu da je sve slagao, počinje da se stvar kruni, jako. Mislim, bila je smešna stvar od početka, ali pismeno overio čovek, što kaže, lagao sam. Overio izjavu da je lagao, dolazi ovo da je ovaj, ko je, šta je, Sinđelić, i nakon toga stvar počinje da se kruni. Crna Gora je mala, ima puno bratstveničkih, kumovskih, rodbinskih, raznih veza, ljudi koji su ovde u nebranom grožđu, njima, delu branilaca, meni, počinuju da se javljaju iz raznih struktura. Neki vodeći svoje lične ratove protiv ovih koji montiraju, neki, ovo bo što rekao, razočaran, ja ih tako zovem, mislim, ne znam da su formalno članovi, ja ih tako zovem, bez namere da se uopšte uplićem u politiku. Ponavljam, dokument prolazi ili ne prolazi ispit, ja verujem da bi već bio zajedno s Mihajlom Soba do sobe da je neki dokumenta falsifikovan. Sasvim sigurno. Dakle, Crna Gora postaje Spuž i sad nas dvoje pričamo, nas dvoje intervju iz Spuškog pritvora. Konkretno, ja sam već osuđena, vi ste možda već na nekoj uslovnoj... Cijeli slučaj, cijela afera, da kažem, državni udar, ima potpis službi. Od početka je to bilo vjerovatno očigledno. Već ste vi rekli da je Milivoje Katnić prešao granicu.
da vi sada želite da objavite prepiske koje govore o saradnji prepiske, dokumentaciju BIA i AMB-a. Jedan deo BIA-ne strukture, jedan deo, ajde, moram biti iskren, stvarno pošten, pošto je jedan deo dokumentacije koju imamo zahvaljujući ovaj. Formalno, pravno, službeno, čisto, sve onako što kažu, vrlo dobro to Kati znači. O čemu govore te komunikacije? Kako se afera Državni udar montirala? Najprostije rečeno. Ima tu jedan advokat, ne sme da otkriva strategiju šta i kako će da radi i tako dalje. Nemojte otkrivati, ja ne želim da vas kompromitujem. Ajde, moram da vam kažem ovako. Onako, dobro, nećemo komentarisati. Ima jedna stvar. Policajci kad neko privedu kažu mi znamo sve. Kad vam policajac kaže mi znamo sve, znači nema pojma. Da, znači nema blage veze. Mi ne znamo sve, daleko smo od toga. Imamo, kažem, oko 600, jedan deo ovde, jedan deo u Srbiji, 6 dokumenta koje nismo uspeli da ih pregledamo. Svaki dokument, naravno, ima, recimo, neki dokumenti su pokušali da budu podmetnuti. Svaki dokument prolazi šestor očiju, da se vidi stvarno, da se proveri, da se sravni, da li je to to. Evo, na primjer, jedna mala stvar. Pojavio se izvesni neki svedok, je ovde neki Slavko Nikić, koji se predstavlja kao pukovnik, nije čovjek nikakav pukovnik, i tvrdi da se Saša Sinđelić ne preziva Sinđelić. I sad meni, to je stvarno jedan amaterluk tako, ja naravno imam potvrdu austrijskih organa da se stvarno čovjek zove tako i tako i da je stvarno rođen tu i tu. Dakle, odmah je provereno, službeno, naravno, kako se čovjek zove i preziva i gde je rođen. I da li je stvarno rođen tu negde u Austriji. Ja imam službenu potvrdu i onda se pojavi čovjek koji nas zagolica. Znači, mi moramo da zaista se bavimo ozbiljno, jer sad nekog naivnog bi naterao u priču, dakle, Saša Sinđelić se zove i preziva Saša Sinđelić, osim ako taj Nikić nema, sad ga on kreći u svoj izjavi. Dakle, ne mogu da vam otkrivam strategiju uopšte, znači, postoje putokazi, dokumentacija iz koje se vrlo jasno vidi kada, ko, koga, s kim, koliko, za koliko, mislim, se vidi. Onda, ovo moram, aj stvarno da budem iskren. Primetili ste da su postojale dve različite izjave tadašnjeg premijera, sadašnjeg predsjednika Srbije, Vučića. Da, htjela sam da vas pitam šta to govori o umješanosti... Ovo je stvarno glupo reći... državnih organa Srbije. Ovo je glupo reći, znate, ono kao drug Stalin nije znao, ili gospodin Vučić nije znao. Da, on je prvo rekao da ne može da vjeruje šta se desilo na taj dan. Prvo, informacija mu je bila dobra, provjerena i tačna. Međutim, taj prvi mah montaže, kad je krenuo, i ta dokumenta koja su išla ka njemu, su za čoveka koji čita bezbednosni bilten, dobije informaciju o konkretnom događaju. Dakle, on nije advokat koji se pola ili 2-3 meseca bavi predmetom pa ulazi u detalje. On dobije informacije potpisom i pečatom. I on kaže po informacijama, upravo izvijek po informacijama policije, ne mogu da verujem. Onda se okreće na toj drugoj konferenciji prema tadašnjem nesrećniku kolegi advokatu, tadašnjem direktoru BIA i gleda da li smijem da kažem, o jako puno novca se radi. I oni kao da, možete da kažete, kao ono. Meni je zaista žao. Što kaže, tako je moralo biti. To advokati koji su sada u predmetu, sve koje sam nabrojao, nisu bili tu na okupu, bukvalno te prve večeri. Ja vam garantujem da bi Sinđelić sada gulio, ne bi gulio krompir, on bi bio najstrože zatvoreno odjeljenje u Sremskoj Mitrovici. Vilimirović bi se i dalje bavio tim biznisom koji radi na Kosovu. Kosovo i Metohije, u stvari to je Kosovo, mislim, nije Metohije. Dok ljudi kad pričaju stalno, pa kažu tamo dole Metohiju, Kosovo. Znamo da pravimo tu, posebno zbog Crne Gore, zbog Vasojevića, zbog toga šta je bila Crna Gora ranije i tako dalje. Da ne bežimo teme, dakle, on dobije informaciju od BIA, onako ja sam vidio tu informaciju, onako to stvarno zvuči kad pogledate, to je to. Međutim, problem je što nije poverao MUP-u. U tom sukobu uvek se veruje tajnoj policiji o tajnoj akciji. Javna bezbednost se bavi drugim stvarima, informacija MUP-ova prva je bila vrlo, vrlo, vrlo precizna da je... Tačno. Da je tačno, da je to sve... Namješteno. Odnosno,
on nema tada mogućnost da pita trećeg. Tajna policija otkriva tajne operacije, ili tako? Javna bezbednost otkriva nešto drugo. I ne mogu da ga aboliram zbog toga, ali očigledno sad, on, na prvoj konferenciji ministar policije, okreće se, kaže, policija, to prosto ovo nije to. I druga, kada to, i mi to sve, znači, kač tako, kako, s kim, ma ne biste verovali, onako, AMB, pogrešno je mišljenje, ima najjači punkt u Beogradu, to nije tačno, AMB ima najjači punkt u Šumadiji. Evo, ovo mogu da mu otkrijem, znači, AMB... Crnogorski AMB. Crnogorski AMB gospodari Šumadijom. Gospodari Šumadijom. Dakle, bez zadrške, dokumentovano, imenom i prezimenom, gospodari Šumadijom. Naravno, ne da im pišu pisane naredbe i tako dalje, tako dalje, već su to jedni stari odnosi, stare službe, bez ikakvih, ja sad, drugom ćemo prilikom, ako neko baš bude zanimalo i bude počeo mnogo da se brani, onda ćemo i nadimcima se, a to se, imamo to iz ovih, iz ove dokumentacije. I Srbija na kraju, izvinja se, kada je stvar pala, kad je pred pravosuđe Srbije došlo zahtjev za izručenje Ugristića, koji, mislim, ima veze samo zato što Facebook čije, tako je to. Nema nikakve veze, po vašem mišljenju, sa državnim udarom. Čovjek napiše pismo FSB-u, FSB mu odgovori da je primio njegovo pismo. Mislim, meni je britanska ambasada odgovorila da je dobila moj dopis, mislim, ja nisam nikakav saradnik britanske ambasade, ako mi oni odgovori da su dobili, su dobili moje. Pa da, naravno, da. Ovaj Bogićević, isto čovjek, mislim, potpuno... čovjek nikakve veze. Dakle, ali sve imamo u tom komplotu. Srbi, Rusi, FSB, oružje, gde je oružje, tužilac se u čast, veliko se zlo spremalo u Crnoj Gori. Mi tu grupu pratimo, kad i kad oni prate grupu. Rušila se država. Smeši. Život premijera ugrožen. Evo, ja zaista, evo, pozivam se javi ljudi kad bude emisija objavljena, link svakom zainteresovanom građanu pustim ovaj podnesak koji ima vremena, 143 strane, sa svim, to je novina, nema podeljeno, svi prilozi i ceo podnesak. I oni novinari najbliži vlastima s kojima sam komunicirao, privatno, naime, zaista jasno. Nešto smo mi, nas nekoliko branilaca koji smo, i Goran Rodić je ovo potpisao i prečitirao, to mu Katnić ne može oprostiti. I njega može da goni. Nisam ja neko ko će da oćuti Dragan i vapi ovo što je radila, nagovarala ljude, ovo je žena iz konzulata ovde. Ja nemam problem, niti bi se obratio za konzularnu pomoć ambasadi ovoj Srbije ovde. Niti bi njihova pomoć treba. Vrlo dobro zna Katnić što mene lično je ostavio na miru u tom smislu da to ne radi. Nešto ću ja, mogu da ne znam šta, da pobegnem iz zatvora, da sam neki specijalac, već zato što mu je bilo lakše da ukloni po najboljeg među nama, po najiskusnijeg među nama, a to je kolega Goran Rodić, koji je u skandaloznom postupku, iskreno da vam kaže, meni da su tako upali u kancelariju, ja bi se potukao, a nisam neki tučaraš. A Goran Rodić je mislio, znate ono, evo, nema ništa ljudi, šta je u čemu je, moj kompjuter ne bi takli slike moje dece, moje supruge, moje slike, moje porodice, su u mom kompjuteru. Moj telefon bi bio razbijen za 15 sekundi u WC šolji. Ne bi mi gledali privatne prepiske ni sa kim. Dakle, a Goran Rodić je, za razliku od moje malenkosti koji sam možda malo više naginjem u ulici od njega, Goran Rodić je zaista jedan uvažen gospodin, jedan intelektualac koji je silom ratnih prilika došao ovde, koji je branio i opozicionare i pozicionare i tako dalje, i udar na njega, izbacivanje njega iz predmeta. Katnić ne može da mu oprosti ovaj pečat i njegov doprinos u stvaranju ovog podneska. Sve, Rodiću ne mogu da oprosti. Izvinjavam se što pominjam kolegu, ja sam mu ponudio, ovim putem mu nudim svu moguću pomoć, kad sam čuo šta je bilo, potonuo sam onako iskreno,
Što kaže, ipak se u advokatske kancelarije upada ako neko ima informaciju da neko ima 10 kila droge u kancelariji. Znači, u advokatsku kancelariju kad se upadne, znači mora da bude razlog. I da podučim nešto ljude, fizički se uzima spis koji interesuje tužilaštvo, samo on, ostalo ne smije da se pogleda. Fizički se iz računara eventualno izvuče po ključnim rečima nešto vezano za taj spis. Iz telefona se ne uzima ništa. Ništa. Ne može da se uzme telefon na veštačenje. Prijatelju, što nisi slušao kada je trebalo. I onda uzmeš telefon i... A to je svojevremeno Miki Rakić voleo da pokojne, opominjem ga, on je imao tu maniju, pa su ljudima, mnogo su volili da ljudi ucenjuju ljubavnim jadima, švaleracijama i tako dalje. Pa izvuzmu čoveku telefon, pa prijete objavljivanjem neki pripetnje, pa ste tenis koće. To sam ja vidio u jednom postupku. Da treba se pusti snimak, to oni rade. Čovek maše da će priznati, ne da će priznati, da će samo da mu se ne razvali porodica. E, ovi objavljuju transkripte da bi, kao, razvalili nas branioce, uplašit ćemo se, kompromitovat će nas i tako dalje. Šta ćete uraditi ukoliko, dobro, to sam već i pitala, ali, evo, šta ćete uraditi ukoliko Ivica Stanković odbije opet da se izuzme? Pa Ivica Stanković ćemo podsjetiti na... Milivoje Katnić. Na deo ovog zahteva naše koji će biti slobodno da mu i pročitam onako ovaj... Slobodno pročitajte. Znači, šta je problem? Kad imate dugo godina, recimo tom predsjedniku, predsjedniku moje države koje neću... Meni je jako ružno kad neko ode, Crna Gora ipak strana država, ode neko van države svoje, pa pljuje predsjednike svoje države. Ja mogu da imam ovakve i onakve odnose. Poznato da sam bio jedan od najbližih saradnika gradonačelnika Novog Sada Vučevića, dan danas, prijatelji, odlični itd. Svi znaju moja privatna mišljenja o nekim političkim potezima itd. Ali da ja sad dođem ovde i da kritikujem u stranoj državi, znači, ali moram ovo da kažem, svi znaju da Vučić manijakalno čita, voli da se edukuje i tako dalje. Pa sad možeš reći da imaš nekog čoveka, ajde kažem, odnosno da prethodnog predsjednika koga su prozivali da baš nešto ne voli, da mu knjiga nešto ne leži. Mada i Toma nije baš tako naivan što se tiče tih stvari, ali znaju da predsjednik Srbije, Vučić, je, što kažu, veliki šljaker, čita, radi levo desno, baš se trudi. Vi, na primjer, ovde imate i trude se da kod nas i postoji praksa da se na neke položaje koji su istaknuti dolaze tužilačke, sudijske, dolaze ljudi koji ipak znaju nešto preko plota, dakle nešto čitaju, nešto znaju, nešto prate. A vi ovde na mestu specijalnog tužioca imate čoveka koji sa velikom mukom izgovara rečenicu ovo se sve snima. I onda ja stalno moram da kažem, ljudi, molim vas, čitajte podneske. Ivicu Stanković još uvek ne mogu, čini mi se da nije loš pravnik. Mislim da je imao solidnu pravničku karijeru, ne mogu da to sad... Ali je zaboravio da odluči o posebnoj stvari jednoj. A mi smo u tom zahtevu za izuzeće. Ujedno, naravno onako advokatski vešto, u tački 20, također, zahtevamo i pokretanje svih drugih postupaka protiv glavnog specijalnog državnog tužioca u vezi opisanih zakonom kažnjivih radnji. Mi smo faktički podneli prijavu protiv. Naravno, to sam zaboravila da napomenem da ste podnijeli prijavu. Naprosto, jedan od delova ovog podneska koji zove zahtev za izuzeće je i ta prijava. I to nije prva. Od dan prije toga je podneta isto još jedna prijava. I o kojoj nije rešio. Mislim, ne mogu reći da imam razumevanje, ali... On mora da objasni da ili je na briefingu, pa ne sme da radi. Rekli ste u jednoj... Sad mene zanima tehnologija kako to izgleda. Ovde kod vas. Kod nas znam kad se rade nameštaljke. Imam jednu nameštaljku koju branim iz 2011. godine, političku potpuno. Ali ovde mi nije jasno da li ih Vesna Medenica okupi sve zajedno, pa deli zadatke, ili ide posebno. I to uopšte, mislim, ja predlažem gospođi Medenici da me on uzima za zlo, ako uđem u postupak dokazivanja ko se s kim viđao i šetao, bit će bez veze, mislim, stvarno mali grad. To je, mislim, priča ljudi koji to gledaju, mislim, tu. Ko s kim se viđa, ko s kim se šeta, ko s kim dogovara, ko je čiji, kako je čiji, tako dalje. Dakle, mene samo zanima tehnologija.
uma u kome ti ne izuzmeš tužioca koji žbiruje nad advokatima i koji preti, i to onako kao odloženo, kao to je onaj pokušaj intelektualne pretnje, kao poslećemo ovo advokatima. Mislim, stvarno ispod svakog nivoa. Mislim, vama je to, nije smešno, ali zanimljivo, ali stvarno ispod svakog nivoa. Da, rekli ste takođe da postoje i da imate dokaz za učešću Vladimira Bebe Popovića, jeste, ono crno na belo, baš. Neformalnog savjetnika bivšeg premijera u cijeloj ovoj priči. On, kakvim se dokazima radi? Znam da ne možete komentarisati, ali bar naznačite nešto. Ne, u podnesku predato javnost obaveštena ko je dolazio, ko je dolazio da posećuje Dostavit ćete nam taj podnesak da imamo. Naravno. Ma objavit ću ga nekako celog, mora ga neki link staviti. Ili ću ga nekim sumanutim glasom pročitati na YouTube, onako da... Izgleda, ljudi su počeli sumanitim glasovima da se bave vrlo racionalnim stvarima. Ljudi, da li postoji dokument? Ne postoji dokument. Vraćam se na dva scenarija Vučićeva. Policijski dokumenti kažu ovo što se sad vidi. Zato nam je bilo evidentno kad pogleda u ove predstavnike bije kao koliko šta. I kao što vidimo, taj nesrećni bio čovjek, dobar advokat. Aleksandar Đorđić bio čovjek, dobar advokat. Šta mu je to trebalo? Ja sam, recimo, se vratio u advokaturu sa političke funkcije. Mnogo mi je lepše ovako. Kao advokat mogu da pričam šta hoću, mogu da radim šta hoću. Slobodarski pokret Srbije. Narodni slobodarski pokret. Dobro, ja sam član. Bio sam član rukovodstva, ali sam, baš da ne bi neko, između ostalog, i opterećivao moje odbrane sa mojom političkom pripadnošću. Uopšte to neću da, ja sam, imam čast da budem član stranke čiji je predsednik, čovek kome mnogo šta zameram, to privatno zna šta mu zameram, ali možda jedan od, u stvari, jedan od najpošteniji, u stvari, političar iz Republike Srbije, najpošteniji, čovek sa nekim koeficijentom inteligencije ludačkim, da je Miroslav Parović. A to je ono kad kažete pametan, normalan čovek. Izvinite, da se vratimo na Vladimira Bebu Popovića, pošto nam je malo vremena ostalo. Da, Paroviću su sve medije zatvorili od kada je počeo dira Popovića. Zavrnuti su mu mediji, levi i desni, vrlo indikativno. Vladimir Beba Popović, čovek ilustrativne biografije, koji je imao svoje, i ima svoje pozicije, visoko pozicionirane u strukturama bezbednosti Republike Srbije. I mi smo došli do dokumenata koje se tiču zainteresovanosti MUP-a Srbije, odnosno čoveka koji je bio sprovodilac Sablje, pukovnika Mileta Novakovića, koji na, ne znam, iz neke naivnosti, sad bih rekao jednu rečenicu policajcima, ali da ne uvredim moje poštene prijatelje policajce, koji je onako kao neki pozornik koji se napio, kaže, ja ne znam ako je te Sinđelić, a mi imamo dokument ovde s puški, kad je bio, čemu su pričali, šta su radili, tako dalje. Da je Sinđelić bio u spužu. Sinđelić bio u spužu i koga je posjećivao. Pazite, onako, znamo sve prljave detalje boravka u spužu. Kad je ušao, po kom rešenju, da li je pisao žalbe, kakve žalbe pisao, zašto je bio, kako je boravio, kad je vođen na veštačenje, gde su ga vozali, komu dolazio, sve. Dakle, dolazi čovek tada, operativac Bebe Popovića, da priča sa ovim. I u kasnijem jednom rukom pisanom dokumentu, autentičnom Sinđelićevom, imamo kada on opisuje šta je bio predmet tog susreta. I to je histobolio taj rukopis. Rekli bi oni da je falsifikat, ali ne može kad se ovaj živ ispotpisivao ovde na ovaj sporazum da bude svedok i to sve, pa to se, mislim, vidi za 5 sekundi, da li isto nije. Dakle, vrlo interesantno, pozivam ljude da se vidi da li je ikad demantovano ovo što smo mi i javno objavljivali i ovo što smo napisali. Nema demantija. Papir koji je proveren, možda se demantuje jedino ako se uništi na svim adresama, a podučio bi ove neke priučene pravnike iz tih službica. Meni je stvarno žao, taj Tito napadani, ono što kaže, psihopata i ubica, a on je ipak bio profesionalni NKVD-ov obaveštajac, bio profesionalac. I kad je zauzeo poluge vlasti, digao je strukture bezbednosti teškom fizičkom prinudom, što kaže, zavukla se strah pod nokte, masovnim represijama, ali je napravio strukturu koja je
funkcionisala tako da su sve znali i kad su montirali, te njegove montaže su bile tako da pada pod predsednik države. I onda, naravno, kasnije kako to sve pada, naravno kad su obogatili ti što su zauzeli tuđe vile, već ta druga generacija tih udbaša, oznaša, ovih onih, a ovo mogu da im kažem čista obraza, jer je moj deda stric, znači loženje brat mog dede, postrojen u Rudom, dakle, ja nisam četničko dete, nisam, ali onako, koji je poginuo u ratu i koji je nosila spomenice, ubile ga ustaše negde kod Turbeta 43. godine, čitao sam pisma njegovih ratnih drugova, da im ne pominjem imena, oficira visokih tada bezbednosti, pa obraća se mom pradedi i kažu, dragi naš Miro, na današnji dan poginuo je naš Ljubo, i onda adrese su sve iz vila. Pa nije Ljubo poginuo da bi se neko baškario u vili. Ubile ga ustaše negde, bre, neku sirotinju tamo srpsku od nekog klanja štitio. Nije Ljubo kao Srbin poginuo da bi mu se menjalo nacionalna pripadnost posle smrti. Nije nešto je moj. Nego nije on stradao da bi se ljudi 48. do 55. da bi im se izvlačili nokti. I tako dalje. Dakle, svi ti kasniji, njihova deca, koji su pretrajali, provukli se iz rata. Nisu bili da je tamo bilo strašno postojati. On je bio. Oni su se provukli. Uselili se, napravili sistem represije. Katnić je ideološko, ne znam da li je biološki, ali ideološki potomak takvih. Naravno, kad se naslonite na privilegije u napredovanju na službi, onda ste amaterčina. Znači, to, ovo je stvarno jedna amaterska priča. Da vam skratim, zašto? Ovo je vrlo bitna stvar. Ovo je amaterizam, kažu, tajne službe. To je toliko ruinirano. To je toliko ubijeno u pojam. Ostali su ostaci ostataka službe bezbednosti, to su postali privatni servisi za špioniranje. Bija srozavana godinama, vojna služba nepostojeća, gotovo na nivou postojanja. Pazite, oni prate neki moj nalog koji ne koristim, gde im ja puštam neke stvari, da ih naučim. Svaki put kad se uloguju na ta, ja vidim to, IP adresu. To je taj nivo, znači, ja se, ulogio mi se neko na to gde oni misle da ja razmenjam dokumenta, a to smo radili, ono što smo hteli da štitimo preko kriptovanih mailova, što nismo, neko se ulogio i ja vidim to na telefonu, vidim, znači, ljudi vidim na mobilnom IP adresu odakle se pristupilo. Dakle, to je smešno. Amerikanac, neki lični pratilac Hillary Clinton, je svedok u ovom postupku. Znači, dok je bila gospođa prva dama, taj Brian Scott, mi je nađemo podatak, da je bio lični pratilac. Kasnije nagrađen bio šef stanice CIA na Bliskom istoku. On je svedok u postupku. Operativac CIA dugogodišnji. Da, to je isto posebno bizaran bio priča. Koji čak, pazite sad ovo, kažu, ako na osnovu izjave Briana Scotta, a taj nesrećnik, isto je očigledno amater, mislim, na te isto CIA, MIA, BIA, što kažu da su nešto znali, ne bi u toj zločinačkoj CIA radili, mislim. Da. Taj čovjek uopšte nije dao izjavu. Nego su ga saslušala dva agenta FBI-a, pa to prepričali, pa napisali u centrali FBI-a u Sarajevu za Balkan ovoliku napomenu crnogorskim vlastima. Sad ćemo pokazati kako izgleda. To je famozna agencija koja je angažovala zapravo FSB. Da pomaže Andriji Mandiću i Milanu Kneževiću da ruše državu. Jeste, jeste. Da, poznato je da Rusi angažuju CIA operativce da im pomognu u državnom udaru. I o tome ih uredno obaveste. Da, da. Nazovu ih sa... moram da vam nađem... Pa, stvarno. Dakle, FBI... Stvarno, užasno. Dakle, ovako. FBI kancelarija iz Sarajeva obaveštava crnogorske organe. Evo, sad ću da vam pokažem. Ima i prevedeno na... Što bi rekao sudija Jović meni, ja kažem na srpskom, kažem... Kolega na crnogorskom, kao on meni objašnjava, sudija ovde višeg suda meni objašnjava na kom je jeziku nešto. Bošnji. Sada, ako ja mogu da pročitam, kontam da je srpski. Moram to da vam nađem, stvarno je onako smešno,
gde kancelarija FBI-a iz Sarajeva obaveštava Ministarstvo pravde Crne Gore i specijalno policijsko, da to što su im dostavili... Obavezno pročitaj. Ne, ovo moram, ovo mi je hit. Imam to i na engleskom, samo da nađem. Evo ako, ovo je prevod. I čak su rekli da dokument nije ni poverljiv. Dokument nije poverljiv. Distribuirati samo u SAD i Crnoj Gori, prilog broj 1, Ministarstvo pravde SAD-a, Federalni istražni biro. Kancelarija atašeja za pravna pitanja, a inače da naučimo u našu javnost nesretnu koja pati od tih špijunskih stvari, atašeja za pravna pitanja nije nikakav pravnik. To je predstavnik FBI-a u ambasadi. Da, da. Tako mi se zove titul. I onda ljudi misle, pričaju se nekom pravnikom, čovjek iz FBI-a špijun, ono mislim u ambasadi. E on obaveštava, sad da ne imaju čovjeka, gospodina iz uprave policije tu. Ovdje kaže, ukoliko drugačije nije naznačeno u ovom dokumentu, a nije, informacije u ovom dokumentu namijenjene su isključivo obaveštenom radu i ukazivanje na moguću potrebu dalje istrage. I vaša vlada isti dokument ne može koristiti u bilo kojem pravnom postupku. Odnosno, preduzimati javne istražne radnje, oslanjujući se na informacije sadržane u ovom dokumentu. Imamo ovo i na engleskom i tako. I ovaj, sad zamislite kad FBI obavesti vlasti Crne Gore da ih ne ofiraju, da su se malo, što se ovdje kaže, zanećeli, a ovi uzmu to i stave u spis kao jedan dokaz, mislim, to, kako da vam kažem, ovi kažu ima 27 registratora, što su ne mislili da to ljudi neće pročitati, mislim, da to ljudi ne čitaju. Kad smo kod toga... Advokate plaćaju da čitaju i da pišu i da pričaju. Kad smo kod toga, gospodine Jovanović, jedan od načina opstrukcije, da kažem, specijalno... Izvinjam se, ovo mi je stvarno omiljeno. Što se tiče američkog toga, ovo mi je stvarno iz FBI-a... Da, to je zaista fantastičan detalj. Znate, izvinjam se, znate li odakle su špijuni ruski uplatili pare Sinđeliću? Dakle, dolaze u Western Union, taj misteriozni Rus, i znate... Šta navodi tamo službeniku kad popunja za svoju adresu? Sedište vojne obaveštene službe. Koji špijun, kad uplaćuje pare svom saradniku, navodi kao svoju adresu sedište svoje obaveštene službe GRU? Da, on direktno, znači, obznanjuje da ga kao neka... Inače, ne, Western Transfer Union je to počistio. Znači, u dopisu ovde i rekli su da oni im dostavljaju elektronske informacije o adresama i da ako žele da vide stvarno šta je slato, trebaju im slipovi. Slušajte, ne, vrlo bitna stvar. Oni kažu, molim vas, mi imamo šta je u bazi podataka. Baza je elektronska baza, ne garantujemo. Obratite se za slip. Slip se čuva 6 meseci. Ovi čekaju, tačno prođe 6 meseci i zaboravili priču. I to isto stvarno postoji. Znači, nema nikakve... Mislim, stvarno, mislim. Da kažem zbog gledalaca da ste vi praktično išli, provjeravali, dakle... transakcije Saše Sinđelića, dobili dokaze da nikada nije platio navodnu ratnu opremu, da ste bili u Moskvi, da je bio tad u Moskvi, ne, ništa. Da, tačno znamo šta je urađeno tada kad je kao trebalo da u Moskvu. Da imate dokaze da nije bio u Moskvi, da... Ali znate šta je najluđe od svega? Stvarno je smešno. Što to crnogorska policija u jednom momentu takođe saznala? I kad se ovaj kolega Katnić, mislim, ne kolega po obaveštenom radu, mislim, nego po, ja nisam obaveštajac, nego kolega kao pravnik, kolega koji za sebe tvrdi da je pravnik, specijalni tužilac crnogorski Katnić, kad je se izofirao javno, policija je tu negde povukla ručnu jako, jer su dobili niz informacija preko međunarodne policijske saradnje da ovaj nije bio u Moskvi tada. I to ne od Rusa. I... Tada dolazi već do jednog, mislim, to su njihove interne svađe koje mi naravno već to koristimo. Tada dolazi do jednog nesaglasja tužioca i taj dokument smo mi objavili da ovaj nije bio tamo. Što ruši cijelu priču. Ma da, i sad onda kolege neki su pitali, a što to niste čekali za glavni pretres, ono. Ja sam bio i još neke kolege da to puštamo, da ovo, ono, ja im kažem, ljudi, do glavnog pretresa, ko živ, ko mrtav. I Rodić prođe, tako što smo upali u kancelariju pre glavnog pretresa. Možda će i vama upasti u kancelariju. Pa ja bih voleo, vjerojatno će primetiti, sad mi je pripravnik na odmoru, pa ja zaboravim zalijem cveće, ako upadnu, nek zaliju cveće, eto, nisam par dana tamo, pa eto. Pa nek upadnu. Evo, nek upadnu u kancelariju, nek je zapale. Ovo sve ima na 10 mesta. Pominjali ste da... Ovo sve ima na 10 mesta, uključujući sve novinare, svih crnogorskih redakcija, srpskih, američkih, ruskih, konzularnih predstavništva. Konzularnih predstavništva, verovatno oni svojim obaveštajcima to daju.
Ne, nisu me nikakve obaveštene službe strane startovale, već sve plod jednog normalnog profesionalnog pristupa poslu. Ako ja objavljam dokumente FBI-a, ne znači da sam prijatelj sa agentom FBI-a, već da sam došao do zvaničnog službenog dokumenta. Mislim, vrlo jednostavno. Rekli ste na početku intervjua da je nečuveno da se srbijanska ambasada u Podgorici ponaša kao kućica za pse aktuelnog režima. Tako je. U medijima su se pojavile informacije da pojedini službenici ambasade vrše pritiske na nesrećne, pritvorene srpske državljane koji već 6, 7 i više mjeseci, vjerovatno, su u pritvoru. Evo, kako to sve može... Od 16. oktobra? Da. Kako to komentarišete? Više od 9 mjeseci. Dakle, kao što smo počeli da govorimo o krunjenju, profesionalizmu, o strukturama neke bezbednosti. Službe bezbednosti su isto koji lekarske službe, to je služba, mislim, profesionalni posao. Tako i diplomatska služba, služba. Diplomata ima obavezu da pomogne na svaki način svom državljaninu, bez obzira bio kriv, ne bio kriv, da upruži svu asistenciju, ali svu asistenciju, da mu olakša muku pritvora, da mu olakša kontakt s porodicom, dakle, to je njegov zadatak, on je diplomata države. I videli ste, ja ne mogu da prejudiciram, niti znam šta se dogodilo sad na Zakintosu. Sva štampa, sva pažnja, naši momci, naši dečaci, jesu krivi, nisu krivi, određen pritvor, nije pritvor, naša ambasada izveštava, naš široko konzulat, bili su, dobro su i tako dalje. Dakle, mi radimo, pričamo tamo o kafanskoj tuči. O običnoj kafanskoj tuči koja je završila smrtnim ishodom američkog državljanina. O kafanskoj tuči u kojoj ne znam šta je bilo. I na strani sam, uvek sam kao advokat na strani okrivljenih dok se ne dokaže suprotno. Ali sad samo pravim poređenje ponašanja ambasada. Ovi ljudi nisu učestvovali ni u čemu. Ovi ljudi su slali poruke, pomaže Bog čestiti Vojvodo. Zamislite neko Velimiroviću, jadna gospođa Milić, inače da pohvalim Branku Milić, žena se drži kao Spartanka. Jedna mala anegdota biće zanimljiva vašim gledalcima. Ovi ljudi koji su u pritvoru i neki od ovih koji su priznani su dobili batina to veče. I jednom su ih, u momentu su ih skupili u istu prostoriju. Ovo sam ja čuo kao priču iz prve ruke. I na momentu ušla Branka. Tu su se našli svi na istom mestu. Dok su? Tu, privođenja, privedeni. I ona doći kaže, glave gore, braćo Srbi. Tu ulazi žena jedna. Branka se drži, bolesna žena, angino pektori, samica. Dakle, i ambasada umjesto da olakša, Dragana Vapa, koja se pravila nevešta, sedela pored mene na onom pripremu ročitu, kao nešto, šta se dešava i tako, došla mene ovo da rašpionira, ne znam šta je htela. Nagovara, to nisu informacije iz medija, to su overene izjave sada, ljudi koji su nevino priznali ono šta će da pobegnu kući. Šta će, mislim, ja te ljude ne krivim. U smislu ljudskog razumevanja, advokatski, naravno, nemam razumevanja za to, ali ljudski je, kad te ambasada nagovara da priznaš da si učinio nešto što nisi uradio, iza čega nema ni jedan dokaz, i čemu je ključni svedok, čovek čije ime falsifikuju da se ne bi saznalo da je psihoubica. Čovjek prizna, pod pritiskom, znači, ajde što ga nagovara tužilaštvo, to im je posao, će završiti predmet, onda dokažu, i tako dalje. Veliko se zlo spremalo u Crnu Goru. Pazite tu rečenicu, prijatelju Katniću, kakvo zlo, daj mi jedan papir o zlu. Pomoću ti ga da ga iskoreniš, evo moje nejake ruke, daj mi jedan papir, zamislite tu izjavu. Ti tužilac ili šta, kako je to gluma, to je skandal, to je užas. Jesam li ja zlo? Andrija Mandić zlo? Znam ja šta se... Oni se... Znam ja u čemu je problem ima. Što su Kneževića? Treba im i pesnik, treba im i hajduk. Sve su to na gomilu strpali. I Slaven, filozof. Ja sam za Slavena Radunovića mislio da je diplomirani pravnik do pre neki dan. Kako vlada? Vraćamo se na ambasadu. Tamo izgleda niko nije diplomirani pravnik. I niko nije izgleda diplomata Republike Srbije. Mislite da me neko pozove za... Ja njima šaljem mailove ugroženosti srpskog advokata Republike Srbije i srpskog advokata u Podgorici. Ja njima šaljem mailove. Umesto da me momentalno ambasadu nazvao, državljanine Miro Jovanoviću,
Evo, ne mora prijatelju, ne mora ništa, u čemu je problem, onda možete doći kad ste u Podgorici, u slučaju ako bude nešto, dođete do konzulata, vi ćete biti zaštićeni, ovo ono. Neće da odgovore na mail. Engleska odgovara, Kinezi čitaju, svi živi odgovara, Hrvati. Englezi prvi, oni su stvarno najprofi, svaka čast, pozdrav za englesku ambasadu, stvarno prvi odgovaraju odmah, prvi čitaju, prvi odgovaraju. Da, da. Srpska ambasada, ambasada Republike, izvinjam se da ne uvredim nekog, ko to, posebno vodi računa da se izrazi čija je ambasada. Boga mi je ovaj crnogorska ambasada u Crnoj Gori. Ambasada države Srbije se zove mala kućica za pse. I veliki poziv ambasadoru Bingulcu da me tuži, da je on jedan izdajnik država, ovo je jako retko, ovo je izdaja držav, svojih državljana na teritoriji strane države, izdajniče ambasadore. Sramotna Dragana Vapo, molim vas da me tužite pred nadležnim sudom u Novom Sadu za povredu časti i ugleda koju nemate, sram vas bilo pasoša koje treba da zastupate. Ovde se vredi, znači, advokat kaže ne sme da, ja sad izazivam u stvari postupak gde ću da, hoću da, mislim sad da im otkrijem igru, hoću da ih naučem da me tuže da bi otkrivo šta su radili u parničnom postupku. Znaju oni što me neće tužiti. To je sramota. To je, znači... Oni su se ogradili... Ili, da vam kažem još jednu skandalozniju stvar. Recite. Naša ambasadorka, bivša ljubavnica Borisa Tadića u Briselu, ili u Strasburu, zaboravio sam već, sad ja ne mogu da ih povatam, sve su se negde ponameštali po nekim ambasadama. Ćerka isto neke politike, evo sad mi je mozak mi stao. Poslanik u Evropskom parlamentu, Francuz, pita ženu ambasadora Republike Srbije: gospođo, molim vas, mi želimo da problematizujemo odnose Srbije i Republike Srpske, činimo se sad drugačije, vrlo je bitna stvar. O tome kako se vama osporava da budu veze kvalitetnije i tako dalje u Evropskom parlamentu, jer neke te rezolucije idu i protiv Srpske, i protiv Srbije i tako dalje. Ambasador države Srbije, koji ima potpisan Dayton, da će jedna od garancije, odnosno Savez Republike Jugoslavije, predsednik Srbije takođe tada bio involviran, Slobodan Milošević, Dayton, svojim potpisom garantuje Srbija za Dayton, ima potpisan sporazum o paralelnim specijalnim vezama sa Srpskom, ambasadorka, ovo je tako diplomatski kanal, obaveštava Francuza da Srbiju uopšte ne zanima Republika Srpska. Ovo postoje svedoci. Čovek zgrožen. Mislite da se može napraviti paralela sa slučajem Zorana Bingulca? U diplomatskoj službi Republike Srbije su male ispostave kerećih kućica tih država gde se oni nalaze. Zamislite, piše vam advokat teritorije vaše države, državljan, da je ugrožena mu komunikacija 2011. godine. 11. septembra... Jesu li vas zaštitili? Jeste se i vi i njima obratili vezano za ove... Kako da ne? Oni su isti podnesak dobili kao... Vezano za vaš strah da vam je ugrožen fizički i psihički integritet i da ste prisluškivani. Kako da ne? To za prisluškivanje i da će nam biti presretana i kompromitovana komunikacija, to se, evo, od sada ovi nije mogu... Evo sad je jasno, javno nema šta. Evo, vidim da mi neko slomi noge, juče sam da napravim mali test. Probao da šetam sam, moji prijatelji iz Podgorice mi to ne dozvoljavaju. Neki sumnjivi, ako ajde da kažem ništa sumnjivi od specijalnog tužioca, to su ti likovi se motaju, bave se, jednog sam prepoznao, taj me nešto na aerodromu sačekao, mislim, Bože, sačuo. Znači, za vas je ovo bio napor što ste danas došli da snimate ovaj intervju? Bio je njima, vratno mi je tajno što sam u sakovu došao po ovoj vrućini da snimam. I njima je bio napor, jedan je čak neki sakočić isto probao da nose, mislim. To je smešno. Je li vam pomogao Zoran Bingulac? Je li vam uopšte odgovorio na mail? Nije mi odgovorio na mail. E, Bože, ja moram da se nasmijem. Ja se izvinjavam gledaocima. Ne, pazite, nisam ja, da vam kažem jednu stvar. Nisam ja ne očekio da će mi odgovoriti na mail. Znači, to je iskreno, mislim. Niti... je ovo lično protiv njega, ovo je zaista, prozvao sam ga kao službenika države čiji sam državljanin. Da je izdao interese službe koju predstavlja. To je kao da vam u katastru ne uknjiže kuću, nego umesto vas na vašu kuću služba katastra upiše tržni centar nekog tajkuna. Naprimer, i taj službenik katastra je izdao vas, ili je na vašu parcelu upisao nekog tajkuna, a vi nasledili djedovinu. Taj službenik radi za interese građanina. Bingulac prima platu od poreza koju ja plaćam.
Ja ga plaćam. Ja sam državljanin Republike Srbije, plaćam Bingulcu platu, Bingulac mi nije odgovorio na mail. O, teške radnje, odgovorite na mail. Poštovani građanine Srbije, primili smo vaš mail znanju, hvala, doviđenja i tako dalje. Veliki napor, veliki problem. Stvarno je smešno. Ja pokušavam da kažem da su oni ogradili da je ipak bilo nekih posjeta, da je konzularni predstavnik srpske ambasade u Crnoj Gori obilazio ipak ove pritvorene, da ih je obilazilo, da ih nesrećne državljane. Da ne rade to sebi i tako dalje. Čovjek overio izjavu šta mu je rađeno. Neki Čurović iz Šapca overio izjavu. Šta se dešavalo? Overio izjavu kod notara u Srbiji. Znači, ne napisao neki mail sa lažne mail adrese, pa se tumači, overio, otišao čovjek, overio izjavu. Kod notara, notarizovano, overeno, poslao. Ja iskreno vam kažem, taj čovjek mene lično obavestio da je izjavu overio. Kome da je pošaljem, rekao, ma ja ne može slobodno. Ja sam uživao čitajući tu izjavu. Uživao. Zašto? Zato što su otkriveni ipak neke... Pa zato što je čovjek smogao snage da, iako je osuđen i nije terorista, već kao za kriminalno organizovanje, čovjek vozač hitne pomoći. Vozač hitne pomoći. Da, vozači hitne pomoći su inače čuveni. Možda je ta uloga nije, možda je on trebao da maskiran u vozača hitne pomoći. To je smešno. Zastrašujuća je spremnost da se kompromituje država Srbije, tako. Ali ne samo uz pomoć određenih saradnika u ambasadi. Nismo mi na Balkanu u polukolonijalnom sistemu zato što nas stranci maltretiraju. Nego zato što ne postoji naša odluka, intimna, interna odluka. Naša, nas, svih. Ovde stvarno pričam, nisam nikakav jugonostalgičar, o celom regionu. I u Hrvatskoj, i u Sloveniji. Ima odluka da se ovde ne pravi sistem. Ovde postoji odluka da nema sistema. Zašto lakše se vlada? Svi su. I tako onaj nesvesni Sanader mislio, nema sistema, lakše se vlada. I onda taj antisistem koji on nije želao da se uspostavi, ga u trgovini nekoj političkoj istoriji samo pokaže ljudima šta je čovjek radio, ajde, čovjek je osuđen i tako dalje. Dakle, u sistemu. E da, kod nas ljudi nikako da shvate da je u sistemu najlakše vladati. Dok nema sistema kako Bog zapoveda, nema dobrih ljudi u službama. Katastru, sportskim centrima, ustanovama kulture. Pa nam onda najveći heroji ispadaju klinici koji dobiju slabu ocenu što kažu da je nešto srpsko. Pa to je sramota nas preko 30 godina. Mislim, i lajkuju Facebook zajednica Srbije, evo ga Zakintos, evo ga ovaj je Srbima pomogao. Imaš bre 9 meseci neke ljude, ovde jednu ženu, staru ženu koja ne da na šake, što kažu, ona na šake ne može da dočeka ni dete od 5 godina, žena bre bolesna. A svelo se na ljude koji jedva sede na optuženičke, oni ne mogu dugo da sede. Sve je jasno. Dakle, namjerno sam spomenuo da nema sistema ni u Hrvatskoj, nikakvog, ne postoji. Postoji politička odluka da sistema nema. U podsvesti, onako skroz. Ma kakav sistem? Hendluje se spinovima, završava se. E, i pomenuti Vladimir Beja Popović, isto onako spin amater, mislim, ono, dokazani rezident jedne zapadne strukture, mislim, to je izašao na suđenju za ubistvo Đinjića, onako crno na belo, ja ne moram pričam. Onako je on čovek prosečni, ispod prosečnih sposobnosti, čitati Tijanića samo ko je, šta je, kako je. Mislim, upetljava se u to da pravi medijsku odbranu ovoga. I onda naletina, kaže, već stare advokatske Vukoje, nešto mlađe advokatske Kjeriće, kao što je ovaj vaš sagovornik, malo lajali, malo pisali, malo ugrizali i to se razotkrije. Ali ono što ljudi moraju da znaju, i vrlo je bitno, ja sam jedan od retkih branilaca koji ima priliku da vide obdukcioni zapisnik čoveka koga je Saša Sinđelić ubio. I možda smo pogrešili što ga nismo objavili, a u stvari nismo pogrešili. To je... Zašto je važno bilo objaviti taj obdukcioni nalaz? Pa ne, da li je dovoljno da je čovjek osuđen i da se vidi kakva je vrsta zločina u pitanju? Da se vidi... Kakvi su zaključci, to je s leđa 4 metka,
čovjeka koji ore, koji ne zna da mu prilazi Sinđelić. On ga ne vidi, jel ore. Sinđeliću je trebalo za bekstvo tada iz Hrvatske. On iz Republike Srpske prešao u Hrvatsku. Trebalo mu je ukrao neki Mercedes. Ali Mercedesom, tu je suva granica Srbije i Hrvatske, ne može Mercedesom da pređe kroz neki kanal. To može samo traktorom i to kad se iskopa kolotrak da može da prođe traktor. I on traktor ne otima čoveku. Mogao je da mu priđe da ga udari ako si begunac pa imaš zdravu pamet, skineš čoveka s traktora, vežeš ga, vežeš mu usta i pustiš ga da odskakuće 10 km do svoje kuće, tamo dok si ti otišao. On ga ubija. Hladno, s metar i po. Skroz mu pišao. Ovi ga ne vidi. Ne čuje, niti može da ga vidi. Čovjek je faktički odmah umro. Znači, to je smrt bila momenta. Odlači telo u neki šumarak 3 km, on ga vuče 3 km. Skida plug, uzima traktor i tu onda kreće tu operaciju vraćanja. Zašto mu je takođe traktor bio važan? Traktoriste u tom pograničnom pojasu policija ne kontroliše, jer tu puno seljaka ima s jedne s druge strane njive. Vidiš, i on odmah krade neke tablice Sremska Mitrovica, stavlja ih na ovaj traktor. On učestvuje nakon toga u talačkoj aferi u Srbiji. I tako smo, to mogu ekskluzivno kažem, tako su jedan kolega iz Beograda preko određenih policajaca koji su setili te talačke afere, kada on prvo puca na policiju koja pokušava da ga na traktoru zaustavi, beži, ostavlja traktor, oni otkrivaju arsenal oružja i mesec dana kasnije u jednoj kafani nekoga prepoznaje da je to taj čovek koji je... Traktor se naravno odmah veže za Hrvatsku po šasi, zna se šta se dogodilo i s tim oružjem koje je nađeno. Upada policija u kafanu, ona uklanja osigurač bombe, policajci izlaze napolje, traju pregovori. Jedan deo tih policajaca se priseti tog i javlja i kažu, i hvala ovim putem ih pozdravljam, čestite penzionere, i kažu, javio se nešto kolega novinara, ovih, onih, tako dalje. Bilo priča, nevjerovatna priča. Kako, to niko nigde ne spominje, to niko ništa ne zna, ni kaže on. Kaže, on je bio je... Kaže, on je... Imali smo talačku aferu s njim. Kakvu talačku aferu? Kaže, brate, opuljena kafana, bombe, oružje, pregovori, satima. Baš kaže, ozbiljan psihopata, ozbiljan kriminalac, kaže, sabrana dela. Jel on je imao nešto i pre ovoga, pre vojske, on je imao neka dela i tako dalje. Hapse ga, tada već puca on, privode ga. Neugledno, neću da vređam, ali jedna porodica koja se ne stiče ničim, onako socijalni slučajevi, psihopatska ličnost, ideala za da se upotrebi u novoj bombaškoj aferi. I on se koristi svesno, i ovim putem se onako obraćam kao advokat ljudima da otvore četvor očiju kad se neko predstavlja u bilo kom nacionalnom svetlu. Kad mnogo srbuje, kad mnogo... Kad bilo čemu jako preteruje. Saša Sinđelić je u tom svom srpstvu toliko bio degutantan u srpstvu, po znacima navoda. A u stvari je sve vreme bio deo geodetske službe ove strukture. Sve vreme. On je 2010. godine na Poternici. Mislite da je to mamac tako za vjerovatno naivne ljude kao što su Branka? Inače, on omiri su ratište ukrajinsko. I ostali. On je bio zadužen da špionira ko odlazi, kad odlazi, preko koga odlazi, gde je bio, u kojoj jedinici je bio, šta je radio, kako se zovu komandanti da javlja i tako dalje. To je posle prosleđivano i zapadnim strukturama i tako dalje. Dakle, vrlo je važno da ljudi shvate da ovaj ceo predmet počiva samo, dakle, tužilac Katić ima samo jednog svedoka. Ovi svi ostali su svedoci koji, mislim, jedan od svedoka koje je Milivoje Katić predložio je čovek, jedan od najbližih saradnika gospodina Mandića. Na okolnosti kako se voze kola, skupštinska, kako je to smešno, mislim, to nema veze s ovim predmetom nikakve. Dakle, jedini svedok tužilaštva je čovek koji je sa metar i po ubio čoveka koji ore njivu, vuko mu telo 3 km,
sakrio ga u šiblju, ponavljam ovo, ukrao mu traktor, otkačio plug, ukrao mu traktor. I takav treba sada, sve slago pretužilo što, da ništa on, da nikad nije le, sve slago. I na njemu počiva priča. A neko se zakleo u čast bio. Vidite kako se, jednom iz jednog suđenja neki lažni svedok izašao, zakleo se u decu bio pred sudijom, u Novom Sadu to je bilo nevjerovatno, izašao i kaže, meni još jednom kolegi, jesi vidio kako sam se lako, kaže, zakleo u decu. To, zaklinjanja, časti mi, obraza mi, papir, dokaz, komunikacija. Dakle, pročitah baš juče u ovim objavljenim transkriptima koje sam radi priprema ove emisije još jednom pročitala, da je Katnić izjavio da ste vi, dakle, cijeli tim odbrane, navodno se ustremili da ga kompromitujete i spriječite tužilaštvo u postupku da stekne kredibilnije dokaze. Baš tako je formulacija bila, da tužilaštvo pokuša u postupku da stekne... Da se to dogodilo. Dakle, Katnić sam prizne da nema još uvijek kredibilne dokaze. Da je tačno to što on kaže, da tužilaštvo sprovodi istragu. A ja vas podsjećam, ja sam postao branilac kad je istraga već bila gotova. Kako sam ja mogao da ga sprečim kad mu je punomoć uložena 10. A optužnica podignuta 13. Milivoje Katniću, majore, šta sam vas ja sprečavao ili bilo ko od kolega kad smo mahom ušli u predmet tek kad je dignuta optužnica? A ako za 6 meseci nisu mogli da se pribave dokazi, a zar nije se kleo u emisijama... Talik i junački. I time pod noge bacio ljude koji su, pazite vi sad to, kaže mi Katunjani, mi ovo. Pod noge. Znate li šta su tražili ljudi pazite, sad je to bilo napredno, omladine je tad bilo malo smešno kad stari ratnici predlažu, kad se viče u Skupštini Ustav, kad se priča o tome, Ustav, Skupština, posle izbori ovim. I zaboravio sam koju ustoj rekao. Koliko si turski glava posjeka, toliko glasova imaš u Skupštini. Nečasti mi bio sam tamo. Vidio ste zna da si posekao. I pod noge bacaš proverljive dokaze ko je gde bio i šta je radio. U istoriji se, ovde se na ovim malo područje, sve se znalo. Čak i jugoistočna Hercegovina cela, gotovo, to je isto područje. Sve se zna ko je gde bio, šta je radio, kako je radio. I on pod noge baca to što se ljudi pozivaju na čast. I sad kaže... Sad kaže da smo ga mi sprečili. Na kraju istrage. Sprečavate ga. A sada ga sprečavamo. Jedino, možda, eto, svi smo prošli specijalni kurs hipnoze, možda poutičemo tim. Ovo je zaista i smešno, i žalosno, i tužno, i jadno, i bedno, i nepravnično, i neprofesionalno, i amatersko. Bratite pažnje na taj deo njegovog obrazloženja. Ma kako da ne, pa mislim, to iskočili, mislim, to... Dobro, ostalo mi jako malo vremena, svega par minuta, na žalost. Jedno 7-8 pitanja vas nisam pitala, vezano za ovaj proces, meni je žao. Vi ćete doći opet, ja se nadam, u septembru kad počne suđenje. Evo da poručim, pošto je to bilo sporno, neke pretnje kao na neku varijantu ću ja biti ispraćen, pošto nemam državljanstvo, zabrana ulaska i tako i dalje. Ko vam je prijetio da ćete biti ispraćeni? Pa ne, ovo je ulična informacija, advokat. Da ćete biti ispraćeni. Da ću biti ispraćen zbog nekog sitnog nekog prekršaja, ispratim 5 godina zabrane i nema mene da branim. I sad to je stvarno bez veze, pošto primetili ste, i sve kolege u predmetu, mi smo skribomani, svi volimo da kucamo. Ne moram ja dolazim ovde da branim. Ja otkucam gospodinu Mandiću, Mihajlu, pomognem kolegama, taman odmah, ne moram gubim vreme, gledam uživo prenos, kuckam, šaljem, mailu i tako dalje. Dakle, istina se čak ne može ni ubiti. Zato što je student Nastić u bombaškoj aferi razotkriven pravdom jednog gačanina, sad sam mu zaboravio prezime, kriv sam, mislim da je bio veliki nacionalni radnik, da je u Sarajevu radio čovek, eto, i jednog slikara. Razotkriveno ko je lažni svedok austrougarski špijun.
ne može se čak ni ubiti. Za neverujuće to je slučaj. Za verujuće, a i za neverujuće, znaju neverujući kad se to desi, da je to blagoslovom razvaljeno. Jer su teli da uvuku, sram ih bilo i ostrogo ovu priču. Jasno, da. Sram ih bilo. Da su se Andrija Mandić, Milan Knežević sastajali znači, tamo. Znači, šta su hteli time da bilo ko da postigne time? Srpskim ovim državljanima. Da srpsko sveštenstvo, svako ima neku anegdotu i nešto da prigovara, ali da se ne ložemo kako se jedno takav pop. Kakvi smo mi, takvi su nam tamani sveštenici. Dakle, i da uvuku ostrog, e taj ostrog je možda baš je došao glave. Dakle, ovo sam sad prvi put i pomislio. E, baš što su hteli da ga uvuku, ovaj gore, kome dolaze i Kinezi, i Japanci, i Sudanci, i Muslimani, osobito časne Bošnjake i struktura sistema, pozdravljam ovim putem. Kad kažem časne, mislim da su i nečasni one koji su stvarno časne ljude, bez obzira na veru naciju, pozdravljam. Zlata su vredile njihove informacije neke. Koji su shvatili u 20 sekundi posle objavljivanja presude o čemu se radi. Posebno veliki pozdrav ljudima koji su se pokazali zaista što kažu brat je mio koja vjera bio. Znači, svaka čast. Koji nisu izdali svoju službu. Samo su rekli ovo je tamo, a nije tamo. I mi odmah tamo. Da. To mi je to. Pregaocu Bog daje, je li tako? Bog pomaže. Ko učuje, tako je. Ne može. Ako hoće da sedi i da mu padne s neba, što kaže onom vicu o sveštenicima, ovo se ne smemo. Zašto? Kaže, pa jesam ti slao i čamac, i helikopter, sve sam ti poslao, kada je. Gospodine Jovanović... E, nama je gospod i čamac, i helikopter, i sve nam je poslao, i sve smo se iz poplave. Biće mi svakako drago da odgledam nastavak suđenja, da pratim, da budem involvirana u to. Vjerujem zaista zbog svih ovih dokaza koje namjeravate da prezentujete. Ovo su među manje smešnima. I o kojima tek namjeravate da pričate. Rekao ste da imate još 700 onih koji... Imamo tačno 600 strana dokumenta koje nismo stigli da pogledamo. Dobro. Meni je žao što nismo uspjeli da pomenemo. To je bilo veoma važno reći. Vi ste punomoćnik porodice Fotis, je li tako? Jeste. Porodice ubijenog hrvatskog... Da ne ofiram te ljude, ja sam punomoćnik... Dobro, samo mi recite jednu stvar. Vezano za izručenje Saše Sinđelića. Ne, ja sam njihov punomoćnik vezano za neka njihova prava prema državi Srbiji. Prema državi Srbiji. Jeste, pošto ja ne mogu da zastupam u Hrvatskoj. To. Ja sam punomoćnik odnosno na neka njihova prava odnosno prema državi Srbiji. A i naravno, onako vrlo rado tim ljudima, to su stvarno onako, mislim, te ljude ne ofiram, to je... Ne, nisam ih htjela. Htjela sam samo da dobijem. Da ih ne ofiram, zbog čega? Videli ste da oni medijsku pažnju niti su tražili, niti bih ja dozvolio kao njihov, u tom smislu, pomoćnik da im se nepravda ispravi. Znate šta sam prvo rekao porodici kad sam se s tim ljudima, nakon ovoga svega, kad sam se upoznao? Da li vam je iko ikada iz Srbije uputio saučešće u ime srpskog naroda za ovaj zločin koji nema veze ni sa srpstvom, ni sa ovim bicijenim psihičnim umom? Kaže čovjek mi je rekao, evo u ime celog naroda, praštaj, ovo nema. Ja sam, kad sam trebao se vidim s tim ljudima, bio sam spreman da me to selo celo prebije. Zbog toga što je ovaj manijak, a ne svedok Sarajeva. Ovo mu ne kažu neprofesionalno, to da je manijak, više uveštačenja, mislim. Da ima manijaka, ali ne te... Šta je uradio tamo? I možda kratka poruka za kraj. Izvolite. Ko se iza naroda sakrije, a okrvavio je ruke, a to se uvek zna ko je okrvavio ruke. Nepokretno mladiću sude, za Srebrenicu ima veze tamo koliko ja. Zna se ko je sirotinju koju nije mogla se otkupi streljao. Koja nije mogla se otkupi. Ljudi koji su otkupili. Vrlo precizno se zna ko je. Zna se iz koje strukture, iz KOS-a. Zna se ko ih je u to uvuko. Krv i muslimanska,
i ova bruka na srpski obrve samo na njihove ruke i njihove dece. Srpski narod s tim ništa nema. Kao ni sa ovom papazjanijom. Kao što nema ni srpski narod iz Srbije, Andrija Mandić, Milan Knežević, sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve. Naravno, nemaju veze sa ovim. I ovim da ne ulazimo u podelu koja postoji, nek se svako kako želi i tako dalje. Niko ni za šta nije kriv u ovom postupku. Ono, potpuno kontra Dostojevskog, svi smo krivi za sve. Ovde niko ni za šta. Ovde nije, ne je bilo uvredljive reči. Najgori od sve dece, od kad traje postupak sam ja, možda sa ovim ovde sad. Gospodine Ivanović. Jer mi je muka od, u profesionalnom smislu, da me neko pravi ludim dok gledam snimak tog psihopate, veštačenog psihičkog bolesnika. Meni je čoveka između ostalog žao, jer mi on ispunjava uslove za dugotrajni boravak u zatvorskoj bolnici. Hvala vam najljepše na ovom ekskluzivnom intervju i na tome što ste podijelili sa nama sve ove informacije, što ste došli i... Dao bi ja i pobjed, jer nisu me zvali, ne znam zašto. Da, vi da dođete u pobjedu, bili bi u nevolji. ne bi, i oni isto to znaju sve. Čitali su i oni, jasno je sve. Papir, ako advokat laže, papir ne laže. Hvala vam puno, želim vam puno uspjeha u radu. Hvala, nadam se da će... Oprostite na iskrenosti. Advokati obično moraju da se čuju. Nisam naravno otkrio šta slijedi u budućnosti, ali ovo je naprosto... Da, ne možete zbog samog suđenja, vjerovatno. Da, da. Ovo je muka čitati ove montira, mislim, stvarno je materski, pa mora da se smeje čovjek. Znači. Da. Ovo što je radio kraj Nikole, bilo ozbiljnija montaža. Bombaš kafe. Bilo ozbiljnija montaža. Onako baš, videlo se da je stari Lisac. A Janko je, Vukotić se oprao tek na Mojkovcu. Dok Milivoje Katnić... Evo, da, ne daj Bože, neki Mojkovac opet da se dogodi. Možda bi tek samo tako mogao se opere. Serdar se na Mojkovcu, odnosno u cijeli Mojkovačke operacije, oprao obraza za 907. i 8. Hvala da ne dužimo, prijatno. Hvala vam Ako se ne vidimo, dođite u Novi Sad pa ćemo praviti intervju. Ja ću imati možda neku zabranu ulaska. Doći ćemo u Novi Sad. Ja Ali ne vredi da mi izbacuju iz Crne Gore, tamo će biti još gori. Problem ga budem pratići uživo, sve bit će još gori. To je bolje da me puste ovde. Ja se nadam da nećete biti nadzirani, prisluškivani, praćeni više. Pa možda je bolje, možda je i bolje da me nadziru i praće, onda ćemo imati snima kako me neko napadne. Znači, da, tako je, sve se snima. Kako je rekao Milivoje Katnić, ovo se snima. Nemojte da zaboravite su momci koji su prebijeni ispred urgentnog, ljudi koji su mene pratili dok sam u Crnoj Gori bio. Također, dakle. Da, to je isto veoma važno što ste podijelili sa javnošću. Da. I pozdravim ih ovim putem. 2 na 15. Tako. Da, i to će pomoći sigurno i dvojici momaka iz obezbeđenja Andrije Mandića da saznaju malo više o motivima napada na njih. Dobro, gospodine Jovanoviću, žao mi je zaista što moram da prekinem emisiju. Vidjet ćemo se. Svako dobro i hvala vam na... Hvala vam još jednom na pozivu. Prostite na opširnosti. Moj gost je bio Miro Jovanović, advokat iz Novog Sada, branilac Andrije Mandića. Do naredne nedelje... I Mihajla Čeđenović, izvinjavam se. Ja se izvinjavam, Mihajla Čeđenović. Do naredne nedelje, narednog gledanja, doviđenja, prijatelj.